Dunalo mi samo, neko, aj sad. Pa dobro. Dobro je video ispod, jesi vidio? Toga nema, snimamo se jednom kamerom. Pozdrav drugari i evo nas Duka i ja u novom videu na SS Mod kanalu. Kao što znate, volimo povremeno da istestiramo neke procesore, neke ploče, neko zezanje. Inače, ovo je jedno radno okruženje, nije nalickano, nije... Znači ono da bude sve nešto tip top, tu je cooler, ploča, napajanje, sve je na stolu. I šta radimo danas? Testiramo procesor koji je već bio kod Duke, a ploča koja je došla u moje ruke je TUF X670, namenjena baš Ryzenu posljednje generacije, pa čisto da vidimo kako to radi, kako se klokuje. Ti znaš, rekao si mi da je procesor vrhunski. Da, imaš jako dobar primjer procesora. Jako dobar primjer. Jako dobar primjer. Vidjet ćemo šta to znači, instalirat ćemo to sve, da kažemo, vodeno hlađenje, namestit ćemo da sve to bude dobro. 360 hladnjaka u pitanju, mislim da je dovoljno za tako nešto. Više nego dovoljno. Jel da? Više nego dovoljno. Tako da tu nam je TUF napajanje, tu su ASUS periferije, imat ćemo Patriot RAM. Dobro napajnice. Jeste, pa sve, mislim, baš je taf sve ovo. Čak i ovaj moment. Mi smo taf. Mi smo taf i ovaj taf, a i raf. A i raf. Tako da, sad ćemo namestimo hladnjak, da namestimo grafiku. Stavimo novi BIOS ako je potrebno, instaliramo operativni sistem, instaliramo par nekih softvera i jednostavno se poigramo. Sve sam pripremio, da se malo poigramo, tako da eto, nadam se da ćete uživati, vidjet ćete neke skorove. Inače, cijela ova konfiguracija ide kasnije u TUF AMD build, vodeno hlađenje, to će biti izloženo na ovogodišnjem Gamesconu za svega 15 dana, koliko nam još nam je ostalo do tada. Tako da eto, uživajte, ajmo da se bacimo prvo šta pređe, prvo namestimo cooler, ja mislim, ono, a? Pa, mislim da bi to je... Ne može bez toga nikako. Ili možda prvo SSD stavljam, nije? Ne, ubacio sam, to sam sve već pokrio, sve je namešteno, cooler... Sada, šta je bitno? Skinuo sam, nije kao prošli put. Skinuo je nalepnicu, dobro je, neka. Nije kao prošli put, idemo u akciju. Ono što je poprilično bitno, na ovu AMD konfiguraciju kačim stari, kažemo, blok, kao što vidiš. Poenta je što sam smatrao da će na ovom AMD-u da budu, kao i prošli put, da može da se skine, naišao sam na problem, imam šafove originalne koje ne odgovaraju, ali ovi ovde su 632 NUC, što je, nije problem, stavio sam distancere i imam specijal šafove, tako da sam improvizovao kačanje, nisam kao ti da moram da skidam sve i da razjebem ploču. Ja sam prešao igru tu, ono. Prešao si igru, ja sam se pomislio da ću to da uradim, ali na kraju krajeva sam odustao, evo ga,
tu je cela priča. Nikako ne treba skidati sokete, onako vam nije jasno o čemu pričamo, pogledajte recenziju 7000 serije na kanalu imate imate objašnjanje. Imate u opisu. Vidi, da ovaj procesor ima ove, da kažemo, heatsink je takav da ima ovo, koliko se stavlja paste, manje ovog puta malo, a? Pa isto bre, mislim, nema šta, to ti dosta. Zrno graška na sredinu, ja bi to tako uvek ja uvek volim kažem zrno kuvanog pirinča. Zrno kuvanog pirinča. I sad imamo priču. Šta se dešava? Dešava se da nema više onih šrafova koji drže, nego moram da spustim i da prihvatim sa šrafom od ozgo. Svaki šraf ima oprugu. A maestralno si ti ovo rešio? Jel da? Pa genijalno, mislim... Pa vidi, premostio si ono... Premostio sam nepremostivo. Da, ja pritom izgleda kao fabrika i pritom se lako i montira, mislim. Tako je. Ja sam se kao Isus namučio, ali moralo da ide na vodu, mislim, nema grešenja. Sad pojente što je ovo sve tako knap i ja moram, evo ga, bukvalno da pritisnem malo i kuler, pošto ove opruge hoće da guraju ove šrafove, samo dok ne uhvati, i sad je posle lako. Šta sam isto primetio kod 7000 serija da to može bude zanimljivo za video materijal. Ne smemo ni pod razno da pretegnemo to, morat ćemo da vodimo računa, bez obzira što postoje opruge, iz jednostavnog razloga što on neće se probudi matična ploča. Znaš, tako da mislim... Ali čekaj, ja nisam skidao ovde. Nema veze što nisi skidao, znači jednostavno dođe do blagog bendinga, klasika, ko kod Intelovih onih starih, pa kod LG-a, to je imalo problem. To vidiš, nisam. Da, i onda neće se probudi, tako da je, šta ja uvek uradim, zategnem šrafove do pola, bukvalno zategnem šrafove do pola, i onda podignem operativni sistem, BIOS i slično, i kad završim sve, uđem u operativni sistem i onda u operativnom sistemu dok je zatežem te šrafovi. Ako ne zamrzne sliku, onda, ako zamrzne sliku, zatego si, znači Imitiraš? Ne, pretego si ih, ako zamrzne sliku, pretego si, onda vratiš, restartuješ, samo malo... Šta ti kažeš na ovo rešenje, Adulac? Savršeno. Znači, pa čim sam ušao ovako, ja na telefonu nešto pričam, Neša montira ovde i ja ovako pogledam i on mi ovako, samo kroz mimiku. Savršeno, bukvalno. Ja mislim da je to top. Savršeno. Ja mislim da je to top, sad ćemo vratimo ovde, neka ga nema on gde, i da prikačimo da to sve isvetli, jel tako? Čak i ovaj blok, viš, mogu bi da ga izmodeš ovde, bude u tough maniru, ali to je to. Pa jesam, ovo sam prefarbao u crno, inače sve to sjajno, pa jesam, to sam sve pripremio za mod, idu crni fitinzi, bit će onako da kažemo fenseraj, ali ovo sam samo prespojio. I onda definitivno žuta boja te na ovome, tako? Žuta? A zbog tafa? Kakvo da je tajne, žuta prozirna ovog puta. Da, to. Ne, pričam iz RGB, znači... Jeste, bit će belo osvetljenje do duše, ide ova grafička karta, aj sad ubacimo, idu upravo... RX 6800, tako? Jeste, tako je, blok je tvoj kod mene, tako da to je to. Idemo, memorija 2x8 GB, znači, to je tako ovog puta. Dobro, to nam je da istestiramo. Pa to će ići u mod. Aha, okej. Pa hoće, mora. Grafička karta. Opalac, ajmo grafičku kartu. Imamo ovde zatezač šraf. Inače, ovo je moje parče bench table. Da, super je Pa to je ovako za prvu pomoć, to se kaže. I ja sam to integrisao kao i ti. Pa da, pa najbolje rešenje. To smo onda, pa da. Pa najbolje rešenje. Tako je. Mislim, cijela pojenta kod bench table je da sve bude klik-klak i da brzo završiš. I klik i klak, tako. Pa da. Neće bez monitora za kabel. To je ono kad pustiš i kao, ne baca sliku. Da. Znaš, odmah si upali. A dešava se i najboljima. Evo ga ovde, veliki button. Opa! Pa kako on sad zna kad si ti tu kliknu i sad se ovo desi, kako to sad sve... Wow, i svetli s ove strane. Da. Viš, kod ove matične ploče nemamo klasičan LED debugger, ali imamo ove momente i evo ga, sad je ušao u boot, tačno viš po zelenoj da smo tu, sad će baciti sliku vratno na monitoru relativno brzo, evo ga. Prvo ćemo BIOS normalno podignemo, nema greška s tim, opet idu restart, viš, tu je sad taj LED debugger, i imaš CPU, DRAM, VGA, boot. Klasika ko na starim pločama. Po monitoru se odmah vidi da će da ga upali. Klasika ko na starim pločama i to je dobra stvar. Da, evo ga. Kaže F1 tu run setup, okej. To je to, imamo priključeno tako kontrolu CPU, sve kako treba, prijavljuje memoriju, prijavljuje SSD, prijavljuje bukvalno sve, možemo da upalimo na 5600 profil, ali to sad nećemo... 4800 je, da znaš memoriju. 4800, da, ali radi na 5600 provereno. Pa da, pa ima neki, ima XMP. Da. To je to. Potvrđeno je.
Sad šta ćemo prvo da uradimo, da pogledamo verzija BIOS-a 0421, dakle definitivno... Mi definitivno 0.8, nešto tamo. Skinuli smo posljednju verziju BIOS-a. BIOS, imamo specijalno ovde gde se gura. Evo ga. Idemo Ctrl-Alt-Delete. Pripremio Neša. To je to. Zašto smo ovo radili, zašto smo restartovali mašinu? Iz nekog razloga to kod Asusa ne radi. Kad ubacimo u BIOS-u flash, pa da smo sad ušli Easy Flasher, ne bi video flash, ono... Nebitno, samo se restartuje, opet uđe u Easy Flasher i onda se update-uje BIOS i tu nema neke filozofije. Vidi, sve u svemu ovo će biti jedna opasna gaming konfiguracija. I ovo kad bude otišla na grafika i ovo na vodu... Ovo je bukvalno jedna ozbiljna 1440p gaming konfiguracija. Ono, kad kažem ozbiljna, sve na maksimum i sve preko 90 frame-ova u toj rezoluciji. Što znači samo još neki ozbiljan monitor. Ovo jeste ozbiljan monitor, ali za neke druge stvari neki gaming koji bi bio dobro da ide barem 120 Hz, neki 144. Da, bilo bi. Sad, šta radimo? Idemo odmah Advanced Mod, idemo ovde Tool, idemo Asus Easy Flash 3 Utility, evo ga ovdje BIOS, automatski prepozna, BitLocker morat će da restartuje sve. Ako malo zaboga, ovako možete neki put da kliknete više puta, da li želite pročitati file, da, želimo da pročitamo file. I tako. Znači sve ono što je neophodno uraditi da se update-uje BIOS na matičnoj ploči. Zašto je to bitno? Znate i sami da bi radile bolje komponente, da BIOS koordiniše radom svega što je na matičnoj ploči. Samim tim posljednji BIOS verovatno sve to bolje radi, ali tako? Neke greške su ispravljene sad prethodno. Pa mislim, evo, čisto da objasnim ljudima u kratkim crtama, AMD sa novim procesorima predstavio Expo profil, to je isto što i XMP, odnosno istu funkciju ima, samo je malo certificiranije na neki način. I naravno, kada ti ubaciš neke memorije koje su XMP sertifikovane, u početku nisu odmah mogli da ubace 101 memory tablu u BIOS i onda novi BIOS i to dono... To su velike tabele, tako je. Tako je, onda dobijate veću kompatibilnost sa memorijom pre svega, kažemo memorija misli se na RAM, ali gomilo nekih bugova i nestabilnosti se ispravi. Pa i ne samo to, i saradnji sa M2 uređajima, znači kompletno sve što ste uboli na matičnu ploču zahteva, da kažemo, taj neki update da bi sve te komponente bile upgradeovane na poslednji način komunikacije. Malo i, kažemo, toj cijeloj konfiguraciji ovde, recimo, malo pre si ubacio grafičku kartu, ali mi nismo po prvi put, u istoriji AMD-a, morali da ubacujemo na ovoj vrsti X procesora grafičku kartu i podlogu operativni sistem. Zašto? Imamo integrisanu grafičku kartu i to je sjajno. Jeste, slažem se apsolutno. Mislim da je to odličan pomak, kao i prisustvo ovog novog standarda priključenja USB uređaja, tako da nismo morali čak ni da instaliramo M2 ovako, mogao sam sa mojom eksternom fiokom za M2 da se prikačim ovde i da imam sistem kao da je bukvalno ne punih brzina, ali kroz neki standard, sad ovog puta USB 4.0, koji je implementiran, ali da kažemo USB 3.2, što su neke brzine do 1000 megabita po sekundi, 1200, uspjeli bi da instaliramo sistem i da ne osjetimo razliku u radu, što znači da je dobra stvar, eksterna fiokica za M2, bockaš, bodeš sistem gde god hoćeš, i na AMD-u i na Intelu. Jeste, sjajna stvar. I ovo je zapravo prvi put, to sam rekao i recenziji za svaku X670 matičnu ploču, prvi put imaš vibe kod AMD matičnih ploča posle zilijan godina da se zapravo nije štedilo na njima. Jer ti kad pogledaš u prethodnoj generaciji najbolju AMD i najbolju Intel ploču, AMD imao brže procesore, ali Intel imao bolje ploče. Uvek su bile, da. Ploče bazirane na Intel 4 su bile bolje. Ovde je sad to ogromna razlika. Znači, stvarno je nebo i zemlja. Pa moram da ti kažem da je jedino što je kod AMD-a bio kod Threadripper koji je zaista vrhunski procesor, ta platforma imala i vrhunske ploče. Jeste, ali to nije desktop segment. Znači, to je high-end desktop segment, to je jako bitno da se razume, to je top tier. Ali ono što mene nervira uopšte kod ljudi koji kako su prihvatili AMD, aha, mi ćemo to lako, bit će jeftina ploča. I mislim da je tu malo bio problem što su ljudi skapirali, ali to nije uvijek radilo dobro. Da ti stavljaš skupe procesore na jeftine ploče i to nikad nije funkcionisalo dovoljno dobro. Ovako smo sad dobili vrhunske procesore i vrhunske ploče i koliko sam razumio i vidio iz tvojih testova, evo sad prvi put ja palim to na mom stolu, zaista to radi vrhunski i u sinergiji. Znači imamo vrhunsku naponsku sekciju, gde je odlično hlađenje, gde su sve ostale, da kažemo, gadgeti na ploči zaista vrhunski i smatram i da je matična ploča nešto što je, da kažemo, matično. Pa
Pa bre, sama reč kaže na kraju krajeva. Majka, to ti je bukvalno majka. Ako Bukvalno ne ne poštuješ trebaš majku, ja ne znam, mislim, stvarno, Tako je. ne poštuješ majku, sram ti bilo. Sram ti bilo. Sram ti bilo. Sad. Šta je isto sjajno kod ove matične ploče, mogli smo da updateujemo BIOS i bez da smo imali zaboden procesor, samo je bitno da imamo zaboden od 24 pina konektor. Ubacite na određeno mesto, kliknite dugme i ona bi to odradila sama. I mora se nazove BIOS asus.bin. Ima, da, ali dobimo to sve u uputstvu, međutim, meni je draže ovako dok imam neku kontrolu. Tako je, tako. Malo na free control, ali ja bi to radio na ovaj način, mislim, i radim svaki put kad treba, ali evo sad imamo prilike zajedno. Kao što ste primetio, ima dobru i zvučnu sekciju ova ploča, što znači baš je pripremljena za gaming. Zanimljivo je za ovaj procesor, kada sam ga testirao, postoji taj Precision Boost Overdrive 2, gde je cijela ideja da praktično dobijemo višu frekvenciju na procesoru, niži napon i daleko nižu potrošnju. I ono što je zanimljivo, a vidjet ćeš, jako zanimljivo, imaš jako dobar primjerak procesora. Naš divni kamerman je napravio malu pauzu, morali smo da ga odmorimo, nije lako snimati za ruke. Podlisili smo memoriju na 5600 MHz, napravljen je restart 5600 MHz, dakle memorija radi. Ono što je bitno, memorija je nativno na 4800. Što znači s memorijom 4800 dobijemo memoriju na 5600, što je vrhunska stvar. Jeste. Ubacili smo flash na kome se nalazi operativni sistem. Isto možemo da odradimo, da izađemo iz BIOS-a, možete da izađete ono escape, možete i Ctrl-Delete, svejedno je, samo će da ga restartuje. Suština je da kad sad sledeći put bude radio inicijalizaciju svega, podiže praktično Butuje s USB-a. Pa da, s USB-a, ali tu ima sve što mu je potrebno da prepozna da butuje i onda instaliramo operativni sistem. I ako se ti slažeš, pošto je ovo najdosadniji deo, da jednostavno ovo pustimo u nekom time-lapsu. Ne moramo da ga puštamo uopšte, sad. Samo ćemo jedan put ovako kliknemo, 3, 4. I to je to. Da, može. I ovdje ti snima, evo te sad ti sinkujemo. Treba ti sink, ali nema veze. Ok, evo, podigli smo kompletan operativni sistem. Preuzujem mi emisiju. U sekundi, da, preuzeo sam emisiju. Šta je neka suština? Suština da vam pokažemo kakva je ovo matična ploča i zašto je bitno da izaberete dobru matičnu ploču. Pre svega krenut ćemo od defaultnih postavka procesora, posle ćemo pokazati magiju BIOS ove matične ploče. Neši smo pokazali malo pre. Reci mi kako si Evo, kao neki stari overclocker koji je uspeo da natera neke stare procesore na neke enormno velike klokove s nekim dobrim temperaturama, zaista, priznao sam ti, od 3770K i od, kažem, nekog X99 platforme na vamo per core i to, ja se nisam igrao s procesorima mnogo, niti sam klokovao nešto specijalno. Magiju koju si mi pokazao trenutno me je vratila na neke stare staze i ja sam oduševljen. Onime što smo uspeli da napravimo i da vidimo, jer zaista nije ceđenje suve drenovine, nego je zaista nešto sofisticirano i veoma lepo materializovano. Tako je. Znači, nije samo da sad vi dobijete magiju, ajde da prikažemo ljudima, tako je najbolje. Šta je neka suština? Krećemo čisto da skapirate šta se događa na defaultu. Dakle, mi pustimo start, jednostavno pustit ćemo Cinebench i da vidimo koji ćemo skor da dobijemo. Da, ovo je sad default, znači ništa nije zaštano. Tako je, procesor je podešao na default, ništa se ne događa. I sad on normalno vrti ovaj software. Snimamo sve preko grafičke karte u OBS-u da ne bismo ošte opterećivali procesor. I onda ćemo pogledamo kolika je bila potrošnja procesora, koja je bila temperatura i kako zapravo možemo da kroz optimizaciju BIOS-a napravimo da bude niža temperatura i više performanse. I manja potrošnja. Tako je. Znam da zvuči kao voodoo magija, ali nije. Poslije ću objasniti zašto je to tako. Neka suština je da treba da imate sreća sa silicijonskom lutrijom. Jednostavno AMD je napravio tu krivu da imamo po X osi napon, po Y osi frekvenciju, da ta kriva radi na svakom procesoru iz 7000 serije. Ali, ako imate sreće, dobit ćete bolje performanse. Ok. Ajde ovako zapamtimo ovo i to ćemo jednostavno zapamtimo tako što ćemo da kažemo 19383. Svi pamtite to. 19383. Poena u Cinebenchu. Tako je. Idemo 10 minuta throttling, puštamo ovo. Palimo hardware info. Tako je. Restartujemo sve senzore. Idemo reset i ovde reset. I ovdje imamo tih magičnih AMD-ovih 95 stepeni i on će podizati frekvenciju u odnosu od tih 95 stepeni i to je to. Da li je to safe? Apsolutno je safe. Kod 7000 serije Silicium trpi 95 stepeni, ne mora to što razmišljate da li je to mnogo ili malo, promenite mindset skroz. Ali šta je fora?
Mi na svim jezgrima stavili smo naravno Core 0, odnosno prvo jezgro, da ljudima to plastično objasnimo ovako. Ovo je Core 0 jezgro, posle u gamingu to bitno, odnosno u Unity Value kad budemo upalili, i stavili smo da prikazuje na svim jezgrima ovde Core Boost. Trenutna potrošnja procesora je nekih 130 W i to će biti na kraju neki prosek, temperatura 95 stepeni, procesor, kad pogledamo napon procesora, samo da ga nađemo, evo ga ovde napon 1,2 V i suština je da imamo frekvenciju od 5, da kažemo, 0,1 GHz, odnosno 5... Isto, da, 5,05. 5,05. Da budemo realni. Ono što sam htio da dodam je da u tom slučaju VRM je topao, ali to i dalje možemo držimo rukom, što je neka fina temperatura. To je temperatura po našim merenjima bila nekih 45 stepeni, što je smešno za ovaj tip procesora. Ali, da napomenem takođe da je block-up skoro pa hladan i da je tečnost skoro pa hladna. Tako je. Što znači da 95 stepeni ne utiče krucijalno na vodu, to jest da je to neka njegova radna temperatura, jer bukvalno se ne prenosi toliko toplota. Upravo to, i snimit ću jedan detaljni video materijal na ovu temu, već sam ga najavio i na X-u, a to mogu i ovde, vidjet ćete i objasnit ću tu detaljno, ali ovde je samo suština da vam pokažemo demonstraciju toga, da ne ulazimo sad mnogo u detalje. Dakle, ovo će raditi ovako, neće obarati frekvenciju, ostaće frekvencija na tih 5050 MHz, i tu se zaustavlja priča, 130 W i temperatura 95 stepeni. Gasimo ovo i palimo Veli, da biste skapirali šta se događa. Veli će praktično simulira na neki način gaming. Stavljamo ga ovde, samo malo sound isključimo, da nas to ne trigiruje. Restartujemo sve senzore. Napajanje se upalilo. Tako je. Grafika je krenula da radi svoje. Tako je. I kad pogledamo po Task Manageru, praktično ova jezgra ovde više ne rade, samo prvo jezgro radi. Zato smo i upalili ovde ove jezgro, odnosno Core 0, to prvo jezgro. Sve vreme radi na 5,5 GHz, sva jezgra zapravo radi na 5,5 GHz, jednostavno podiže, to se vidi i ovde u hardware info-u. Temperatura procesora 50, kažemo 8 stepeni i potrošnja 58 W. Dakle, za gaming smešno, 60. Za gaming smešno i šta je neka suština? Suština je da kad bismo recimo pokrenuli Doom Eternal nastavu ili neki uzbiljniji engine, podigao bi on sva jezgra i ovdje bi temperatura išla do nekih 70 stepeni. Ok, zapamtite sad sve ove cifre, idemo sad u BIOS da vidite šta će podesim i da objasnimo tu priču. Ok, sad u BIOSu smo, šta je poenta? Ulazimo u Advanced Mode, na F7 se ulazi. Uđemo ovde u AI Tweaker. Tu tražimo stvar koja se zove Precision Boost Overdrive. Zapravo ovde je reč o drugoj iteraciji Precision Boost Overdrive, samo to ne piše. Precision Boost Overdrive. I tražimo Curve Optimizer, odnosno kako se to na našem kaže, nešto kako? Podešavanje u krivoj, u odnosu na XY osu, koja znači ovaj put clock i, da kažemo, napon procesora. E sada, pod Curve Optimizer on po defaultu naravno stoji na auto i šta ćemo da uradimo, stavit ćemo all core. Čisto da skapirate šta se događa per core. Per core, bukvalno svako od jezgara možemo da tweakujemo. S tim možete detaljnije se igrati sa svojim procesorom, mi ćemo ići na all core. Ovde stavljamo negativ, zašto? Zato što želimo zapravo da smanjimo napon, da bi procesoru dali prostora da radi sa višom frekvencijom, jer će praktično da obori i potrošnju i onda će moći više da boostuje. Asus matičnih ploča vrednost ide do 60, recimo kod Gigabyte matičnih ploča ide do 30, ali šta je neka suština? Suština da recimo ako ukucamo ovde vrednost 61, neće se ništa desiti. Mi smo krenuli u vrednosti 25, pa smo lagano podizali tu vrednost i na kraju smo došli do vrednosti od 38 koja se ispostavila kao savršeno stabilna. Ok, dakle, to je sve što treba da uradimo, idemo F10, Curve Optimizer 38, negativ, 38 smo navestili curve, i to je sve što treba da uradimo. Ok, evo nas u Windowsu, palimo opet Cinebench i sad ćete vidjeti jednu zanimljivu stvar, šta će u principu da se desi, pošto već znamo mislim da će se desiti. Pre svega ajde pustimo start da vidimo koji ćemo dobijemo skor. Malo pre smo imali 19.383 koliko se sećam. Tako je. Sad ćemo da vidimo koji ćemo dobiti sad cifru nakon ove intervencije. Ok, dobili smo cifru od 20.000, praktično smo dobili nekih 1000 poena više. To nije malo, to definitivno nije malo. Šta to znači sad u praksi? Dobili smo bukvalno za istu tu temperaturu, sad ćete i to vidjeti, više performanse. A zašto više? Zato što procesor radi na višem kloku i traži jednostavno, šta kažem? To sam teo da kažem.
traži manje struje, manje se greje, a pruža bolje performanse. Što je u stvari najbolje napravljen je bolji sklad u radu. Tako je. Sad palimo sve senzore, restartujemo sve senzore. Setite se frekvencije od malo pre, koja je bila 5050 MHz, sada je 5315 MHz. Što je nekih 250-260 MHz više. Tako je. Temperatura je takođe pala, sa onih 95 na 90 stepeni, što je već jako dobro. 5 stepeni je mnogo, kad govorimo o kloku i temperaturama, to je ogromna razlika. Upravo tako. I evo, sad možda pustimo ovo da radi dokle god već smo ovo istestirali, naravno sad smo totalno sigurni, temperatura će ostati na tih nekih 90, maksimalno 91 stepen u ovome. Procesor će raditi sve vreme na 5,3 GHz i potrošnja je manja za nekih, da kažemo, 7-8 W. Tako je. Pokrećemo veli i tu bi trebalo i opet da imamo 5,5 GHz, ali sa daleko nižom, to je primetno nižom potrošnjom. Evo, restartujemo sve senzore. Malo pre smo imali 60, da, sad imamo 47,8. Imali smo 60 W, sad imamo 46 W, a zadržali smo istu onu frekvenciju na Core 0. Zašto na Core 0? Iz jednostavnog razloga što je samo to jezgro sad trenutno uposleno u ovome benchmarku. Jasno. I tamo imamo, da kažemo, temperaturu koja je negde oko 12-13 stepeni niža. Tako je. I ovo će se odraziti... U gamingu 12-13 stepeni je još više nego 5 stepeni u kloku. Upravo tako. Sada, šta je neka suština? Mi možemo na 3 načina da ograničimo procesor. Ovde smo radili Curve Optimizer koji je certificiran. Možemo jednostavno da u BIOS-u pod Precision Boost Overdrive-om mu podesimo da, recimo, 100 W maksimalno vuče iz procesora, to ćemo sad uradimo na ovo, a možemo i termalno da ograničimo, kažemo stavi mi 85 stepeni i ti do 85 stepeni radi, pa šta si izvuku iz frekvencije napona izvuku si, ali jednostavno ja neću da imam preko 85 stepeni. Što je idealno u stvari ako hoćeš da koristiš neki nizak kuler za neko specijalno malo kućište, ako hoćeš da u stvari da ograničiš samo disipaciju i grejanje i potrošnju. Tako je. Što je idealno, na primjer, za neke šta ćemo da uradimo, ako vas triggeruje onih 95 stepeni, opet ulazimo u BIOS i podešavamo da procesor recimo radi do 100 W samo, ostavljamo isti ovaj curve, samo stavljamo mu i limitiramo ga na 100 W, pa da vidimo ono što se događa sa frekvencijama i temperaturama. Ok, idemo F7, idemo iTweaker, opet ulazimo u Precision Boost Overdrive i šta nam sad treba? Ako idemo recimo Platform Thermal Throttle Limit, to je malo pre što sam objašnjavao, stavimo recimo ovde tih, ne znam, 85 stepeni i on neće prelaziti 85 stepeni šta god radili ako ostavimo ovako. Dakle, možete na tom nivou se pogledati, mi ćemo ostaviti ovo na auto, mi ćemo na drugačiji način da procesor ograničemo. Precision Boost Overdrive stavljamo ovde na Manual i pod PPT limit mu praktično kažemo koliko će maksimalno vati da povuče. Stavit ćemo 100 vati i limitirat ćemo procesor na 100 vati. Function F10 i ulazimo u Windows. Hajde vidimo koji ćemo sad dobiti skor u Cinebenchu. Pa tipujem da će biti jako sličan. Pa biće sličan kao kod defaultnog procesora, ali posle kad budemo se okrenuli na temperature i frekvencije, možda će biti viši skor. Nećete moći da verujete u koje je razlika u temperaturama. Ja očekujem da bude viši skor. Da. Ovdje sad. Da, okej. Dakle, gaming nije problem, mislim, ali cijela poenta je da u ovim nekim zahtevnim loadima, odnosno opterećenjima, imamo na svim jezgrima što višu frekvenciju. Malo pre smo imali 5,3 sa onim optimizacijama, ali imali smo 95 stepeni. Smarate ti 95 stepeni, okej. Ne mora da imaš 95 stepeni, ali imat ćeš kao na defaultu slične performanse, ali sa daleko nižim temperaturama i potrošnjom. Dakle, više. Na pola. Dakle, više, bukvalno, da, imamo više od defaulta, ali gled sad ovo, puštamo Cinebench da radi, palimo temperaturne senzore, odnosno sve senzore restartujemo, palimo Task Manager čisto zbog bolje vizualizacije, sva jezgra upošlena, frekvencija procesora 5220, 100 W vuče i temperatura je 76 stepeni. U Cinebenchu. Da. Ovo je bukvalno presmešno. Sada, šta vi možete da uradite
I šta je suština? Suština je da ti sa Hyper 212 coolerom ovaj procesor ohladiš, a to je cooler koji nije skup. Ili recimo CLC CC120 coolerom, to je cooler od 40 € sa sve ventilatorom i to je taj rang niži, da, jasno. I ti jednostavno sa tim završavaš i dobijaš identične performanse. Da bismo potvrdili te identične performanse, gasimo Cinebench, palimo Veli. Temperatura procesora 52 stepena, 54 nebitno je, 46 W, 47 smešno i imamo 5,5 GHz na tom nultom jezgru ovde, odnosno u nekoj igri ili zavisno to kako je napisan engine, povući će više jezgara. Suština je da imamo istih 5,5 GHz. Moje neko istraživanje pokazalo da je dovoljno, možemo još da limitiramo procesor, nekih 78 W sam ja bio namestio tamo kao limit i za gaming je to ono savršeno. Znači u Cinebenchu su mi tako pale performanse za nekih 4% po merenjima, ali temperature su bile ispod 70 stepeni. I hladiš sa čime god, znači bukvalno sa box coolerom možda hladiš. I tu dolazimo do matične ploče koja je highlight zapravo ove recenzije. Naravno sa lošim matičnom pločom ovo nije moguće na ovaj način uraditi. Staviš prst, držiš ruku na matičnoj ploči dok je ona u loadu u Cinebenchu. Ja mislim da po slobodnoj proceni ne prelazi 45 stepeni u Cinebenchu ovako podešeno, što je smešno. Bez ikakvog, bilo kakvog aktivnog hlađenja naponske sekcije. Dule je odradio kompletnu recenziju AMD nove platforme, pa sve je detaljno objašnjeno, ali kad sam bio prisutan, gledali smo neke cifre koje su zaista bile fenomenalne i dugo godina se čekalo tako nešto. AMD je tu odgovorio, zaista dobro, ali ova podešavanja su zaista okrepljujuća. Što kaže Dule, svaki čip je siliciumska lutrija, ovaj procesor je očigledno dobar, to ne znači da će vaš biti možda loš ili možda će biti još bolji, ali se definitivno kad kupite nešto ovako vredi poigrati sa podešavanjima, jer zaista su benefiti vidljivi, golim okom vidljivi, znači nisu... Štediš automatski na hlađenju, dobio si niže temperature, dobio si kvalitetnu matičnu ploču. Šta je neka suština? Sad ide ono čuvano pitanje u komentarima kao zašto AMD ovo nije po defaultu napravio? Pa zato se to zove silicijumska lutrija, iz jednostavnog razloga što AMD recimo proizvede od tog silicijuma 100 procesora. I oni su napravili tu krivu tako da garantuju da će svaki procesor raditi kako treba. Međutim, ispostavilo se da nekih, po mojoj slobodnoj proceni, 85 do 90% procenata zapravo može raditi na mnogo niže naponu, da manje jede struje, da dobijete identične performanse i daleko niže temperature. I da shvate ljudi, ovo kad smo bacivali sad ove cifre 25, 38, to je u stvari neka predviđena kriva u podešavanju procesora, ali generalno. I sad samo vi u odabiru tog broja tražite u stvari koja vrednost najviše odgovara vašem primjerku procesora. Znači, da li postoji mogućnost da iz minimalne potrošnje dobijete... Tako je, dobijete iste te klokove. Iste te klokove. Šta je isto bitno da se razume, mi smo tamo, to ću opet da ponovim, mi smo tamo namestili all core, odnosno sva jezgra smo podesili krivu, ali vi možete praktično podesiti krivu tako da lupim Core 0 i Core 1 rade na 5,8 GHz, odnosno da i napravite tamo 60-onu vrednost koja je kao najviša, da recimo Core 2 i 3, odnosno 3 i 4 kako god ih ne zovemo, rade na nižoj nekoj vrednosti i jednostavno naći ćete sweet spot koji vama... Da, za svaki od vaših jezgara. I u praksi što dobijate, možda ćete dobiti procesor koji će u gamingu da baca 5,7, 5,8 GHz na 1 ili 2 jezgra, što je naravno koliko je potrebno. A u Cinebenchu ćemo praktično dobiti da mi recimo jedno jezgo radi na 5,7 GHz, drugo na 5,4, treće na 5,3, 5,3, odnosno svi ostali 5,3 tad lošija. Ono što definitivno možemo potvrditi kod National primjerka procesora, da svako jezgro radi na 5,3 apsolutno stabilno. I vjerojatno nas samo jedno jezgro i koči, vjerojatno bi nam jedno jezgro ostalo samo na 5,3, a ostala bi bila zapravo svi 5,4 ili 5,5 ili koliko god. Tako je. Mislim, malo smo se igrali umeđu vremenu podešavanja, išli smo i na 40, pa to nije uspelo, tako da eto, nismo se dalje bavili u 38, što je ispalo kao neki sweet spot, zaista potrošnja fenomenalna, ploča je lepo odgovorila, pravo ti kažem, nije vruća, nije sve. Iznela je ovaka podešavanja što je onako seđenje suve drenovine. Ona bi iskreno iznela i 7950X koji je praktično dupli 7700X, sve je duplo više keša, duplo više jezgara. Pa možda ne bi mogla da se baš ovoliko... I dupla veća potrošnja.
Ali šta je neka suština? Suština je da, recimo, tu procesor po defaultu vuče neki 220-230 vati, kroz taj tutorial vidjet ćete, namestio sam ga na 170 vati, što i dalje bilo koji ozbiljniji hladnjak hladi. Neki da i znači, u all-in-one bilo koji je 240, znači završava vam priču i pritom je mašina tiha i dobijete iste one performanse ili više, što je mind blow. Ali mora dobra ploča, to je jako bitno se razume. I došli smo do kraja videa. Dule, hvala ti još jednom što si bio moj gost. Ja sam uživao posmatrajući tvoj osmeh i oduševljenje kad si skapirao šta zapravo dobijemo. Znači, meni je to bilo nevjerojatno. Nadam se da vam se dopalo ovo što ste videli. Eto, prezentovali smo najnovije tehnologije AMD kompanije. Ploča od Asusa zaista odgovara novoj platformi i to podržava maksimalno. Videli ste i same skorove koji nisu zanemarljivi, ja sam oduševljen rezultatima u Cinebenchu. Tako da eto, hvala vama što pratite, vidimo se nekom novom prilikom, spremam dosta toga ovo će biti jedan build novi, jel tako, pa ću tu predstaviti još neke stvari. Uglavnom, evo, kako beše, oktobar i novembar su IT meseci gde je uglavnom veliki pritisak. Techtober i Tech November. Tech November, da, veliki su pritisci, puno je posla. Ako ne ranije, vidimo se na Gamescomu, doći da vidite, bit će prikazan i Glacial i Halo koji je sve vreme tu iza nas, koji smo bukvalno pripremili za ovogodišnji Case Mod World Series koji se održava do 15. decembra. Ti treba se prijaviš također s onim. Sa Šaga Epica Buildom, zaboravio sam. Da, ja sam ti rekao da to obavezno ubaciš. Tako eto, vidimo se uskoro, držite fige, idemo dalje pobede. Ćao! Vidimo se, ćao!